Bliže, bliže, Betano! Cine vrei? Bravo!
Prednosti. Pa. Opere na centar je bota. Nećeš bre Mirko bre. Žuti. Na što tam? Bila, bila ruka. Bila majka. Ma boli me kurac da li je bila ili je. Sad će kuma kuće. Bože, to može. Veliki se bilo. Ali bacimo u zone, ću da bi je kapao tamo. Ovo je dobro, ne?